Zdravo svima, za danas sam pripremila jedan super zanimljiv uradi sama projekat. Zapravo videla sam ovaj recept na jednom stranom portalu i morala sam to da probam kod kuće i naravno, pošto mi se jako dopalo, odlučila sam da to podelim sa vama. Međutim, kasnije sam videla da je još nekih koleginica što se tiče YouTube-a i što se tiče beauty blogova takođe nešto slično radilo, tako da ćemo naravno ostaviti linkove, a u pitanju je ruž za usne. Verovali ili ne, napravila sam ga od voštanih bojica i to baš onih koje koristi moja ćerka. Osnovni sastojak su voštane bojice, naravno, vi ćete izabrati boje koje želite, a ja sam izabrala ove koje vidite, zato što želim prosto da dobijem neku crvenkasto-narančastu nijansu, koja je inače ovog proleća jako popularna. Dakle, ukoliko mešate nekoliko boja, dovoljno je da stavite samo trećinu ili polovinu i dodat ćemo kokosovog ulja, zato što je ono sjajno i zato što će ono hidrirati usne, jer su voštane bojice same po sebi veoma suve i to bi se jako teško nanosilo na usne. Takođe možete u sve to dodati još malo vazelina. Dakle, istopit ćemo to na pari da se ta masa što bolje sjedini, a nakon toga ćemo u jednu praznu plastičnu kutijicu nasipamo tu smesu i stavit ćemo u frižider ili u zamrzivač, svejedno. Proveravajte dok stoji u frižideru ili u zamrzivaču da se ne stigne u potpunosti. To će otprilike izgledati ovako, a ja ću sad naravno probati kako to izgleda na usnama, odnosno kako izgleda ta kombinacija boja koju sam ja ovog puta izabrala. Kao što vidite, ovo je krajnji rezultat, nadam se da vam se dopada kao i meni i verujem da ćete trčati bukvalno da isprobate ovako nešto, a ja vas do narednog puta puno pozdravljam.